Lepo je, dame i gospodo, predstavnici sedme sile, što ste tu i što vas interesuje Mika Antić. Naravno da je za medije mnogo lakše i jednostavnije da prate ove frivolne, prolazne, površne, jeftine stvari, a stvari duha, umetnosti i kulture je teže pratiti. Zato smo mi najpre srećni što su tu predstavnici sedme sile. Nismo srećni što sa nama nije gradonačelnik koji je trebalo da bude tu, zdravstveni problemi su takvi da nije mogao da bude tu, ali zato ću tim lakše moći da vam kažem da je velika stvar za jedan grad koji nije mali, pojedine evropske države imaju po 400.000 stanovnika, kada na čelu grada imate čoveka koji korespondira sa umetnošću, kulturom i duhom. Imate širom sveta gradonačelnike koji misle o rasveti, putevima i raznim drugim stvarima i treba o tome misliti, ali bez kulture nema ni rasvete, nema ni napretka. Mi u Novom Sadu imamo jednog takvog koji to odlično razume i ja mu se čudim kako može da stigne na sve te događaje, da uveliča svojim prisustvom, da otvori i sve ostalo. Ja lično to ne bih nikad mogao. Vidite, važno je za jedan grad da ima fantastičnu uličnu rasvetu. Važne su vodovodne cevi, važan je sistem grejanja, važni su radijatori, ali mudri su još davno detektovali i locirali da bez kulture nema ni praktičnog života i praktičnog življenja. Ako se nekome čini kao metafora, reći ću vam sledeću stvar. Napravite sistem fantastičan rasvete u Sremskoj Kamenici, a recimo nemate lokalnu zajednicu koja odiše kulturom, a tamo gde ne odiše kulturom, odiše primitivizmom, dokolicom i nasiljem. I onda imate, na primer, šta? Kamenica je divna, ovo je samo metafora. Imate, na primer, grupu delikvenata koji uličnu rasvetu razbiju. Imate ljude koji se ilegalno priključuju na vodovodnu mrežu. Imate građane koji kasne 3 ili 4 meseca da plate svoje dugove za grejanje. Prema tome, neraskidivi su kultura i komunalna delatnost. To čelni čovek ovog grada razume i zato ga treba u svakoj prilici podržati. Mika Antić nije samo novosadski brend. Zamislite kada bi neko rekao da je Šekspir engleski pisac ili da je Dostojevski ruski pisac. Jeste, ali je daleko više od toga. I kao što reče mudro Draško Ređe pre nekoliko dana, Mika nije novosadski pesnik, Mika je svetski pesnik. Mi smo pre pola godine ugostili direktoricu Kulturnog centra Podgorice u Novom Sadu na Velika vrata, obnovili saradnju nakon više decenija i u razgovoru šta bismo mogli da ponudimo građanima Podgorice, neko je pomenuo da bi to mogli biti segmenti iz Antićevih dana. Šta su rekli ljudi iz Podgorice? Pa kod nas svi vole Miku Antića. Tako je i bilo. Prezentovali smo film, delove našeg programa i taj program je fantastično uspeo. Obavestiću vas još nešto. Za mesec i po dana u trodnevnu posetu u Novom Sadu doći će direktorica kulturnog centra Kotor. Kotor je, kao što znate, pod zaštitom UNESCO. On je po sebi grad muzej i tada ćemo segmente Antićevih dana i ovaj fantastičan film koji ćete večeras u 18 časova imati prilike da vidite prezentovati i u Kotoru. I da ne navodim dalje, postoji mnogo balkanskih i evropskih centara gde postoji živo interesovanje za jedan ovakav program. Ovo će uspeti. Zna uvaženi gospodin Rožić da će organizaciono ova stvar uspeti i znaju svi u ovoj sali da će uspeti i medijski, i sadržinski, i kulturološki na svaki način. Jedna druga stvar pred nama je mnogo teža, mnogo ozbiljnije pregnuće je pred nama, a to je da mlade, doći će sada, sprema se hor, njihove vršnjake, osnovce i srednjoškolce, ubedimo da skrajnu pogled sa tableta, mobilnih telefona, laptopova, YouTube sadržaja i da zavole Miku Antića, i Dučića, i Rakića, i Pekića, i Selenića, i Njegoša, i Šekspira, i da ne navodim dalje. To je jedan od krucijalnih zadataka za Novi Sad, za Beograd, za Ministarstvo prosvete, za roditelje, za bake i deke, za svakoga od nas, da
usmerimo decu na pravi put, jer razlika između čoveka i životinje po mnogim antropolozima i sociolozima je upravo u kulturi. Hvala.